da vidimo koja je razlika između siromašnih, između onih koji su srednje klasa, jer sam neko dobro da je, i oni koji su bogati. Pazite sad, evo ga prvo siromašnje. Zapošteni smo. Imamo platu. Imamo tekuće troškove. Porez, kirije, hrana, transport, odeća, odmori, restorani, apoteke, šta god, bla bla bla, i sve nam odlazi. Ništa ne ostaje. Ovo je jasno? Šta je prazno kod siromašnjih? Oni nemaju dileme ni aktivu ni pasivu, nemaju ništa. Nemaju osnovna sredstva. Zašto? Sve im ode. Sve što dođe ispari. I ne mogu da akumuliraju. Da li vam je to poznato? Poznate li takve ljude? Jutro sam pričao jednom drugara koji je taksista i koji stalno kad mu dođe auto na tehnički, na redovni servis, kako se kaže ovo, i na svaku godinu dana na tehnički, on stalno pozajmljuje. A to mu je neophodno. On živi od toga auta. Ima za gorivo. Stalno ima za gorivo. Ali nema za državu. Sve što uđe, izađe. Srednja klasa, pazite sad ovo, srednja klasa ima prihode. Znači, šta možemo da primetimo? Da sve tri klase imaju šta? I prihodi i rashodi. Ali bitno je da čak i siromašni imaju prihodi. To znači da je možda interesantnije da se mi fokusiramo na troškove. Opa, šta možda? Sviđa mi se, pratite me. E sad pazite, srednja klasa ima prihode. Prihodi srednje klase su malo deblji. Slažete se, jel da? Od prihode siromašnih. Oni su deblji. Sad da ne gubimo vreme ovdje da ih dobro dizajniram, kapirate me šta želim da kažem. Ali šta ako srednja klasa sve što potroši, ide u pasivu? Bolji auto, veći stan, bolji namještaj, bolja odeća, skuplji odmor, ne ide na skijanje na Kopaonik, ide na Alpama, i tako dalje, i tako dalje. Veći troškovi. I šta ako novac ide u pasivi, a pasiva stvara šta? Trošak. Znači, nije bitno koliko zarađuje. Bitno je gdje šalje svoj novac. Ako ga šalje u pasivi, isto kao siromašni, onda on je na put ka siromašnju. Jel vam, da li poznajete ljudi koji su u srednjoj klasi, a imaju više od dve kreditne kartice? Više od jedne. Zašto imaju više od jedne kreditne kartice? Hvala, život skupno. Navikli su na taj lifestyle, ja ti me manje žele još više, još više. Ne, u principu oni imaju više od jedne kreditne kartice zato što su troškovi veće od prihoda, jer će ne imali dve kreditne kartice. Razumete? To znači da nije bitno koliko zarađuješ, nego kvalitet izlaska novca. Pogledajte. Prihod nije bitno koliki. I onda troškovi idu u pasivu. Pasiva stvara troškove, odlive, i novac ide. I oni se zbogljuju za taj novac. Taj novac se više nikad ne vrati. Pazite sada. Vi ste sada gdje? U Solunu. Jel vi trošite ovdje? Da. Da. Ali kakvi su to troškovi? Pa sve,
Investicije, zašto investicije? Najveća aktiva, upamtite i zapišite to. Najveća aktiva je vaše znanje. Vaše primjenjivo znanje koje tržište priznaje. To je najveća aktiva. I vi danas, nebitno koliko danas trenutno zarađujete, nebitno koliko su vaši prihodi u septembru. I evo od sutra i u oktobru. Bitno je da ste deo vašeg novca ubacili gde? U aktivu. Vaše znanje. Imate neku zaradu kakvu takvu. Evo da recimo da ste i vi, kao mladi ljudi, ne uzimamo vaše porodice i prihodi vaših roditelja. Evo recimo da ste vi negde između siromašnih i srednjih klasa. I imate nekakve prihode. Ali sada ste bar 300 eura stavili u aktivu. Šta aktiva radi? Ono se zaradi. Jel kapirate? Jel jednostavno? E sad, sa tog aspekta, kad sam ja ušao u Lajkonet, moj pešo je do dan bio čista pasiva. Sad je povremeno postao aktiva, povremeno pasiva. Kako? Pa zovne na neki Aleksandar koji je Lifeline i kaže Zoki, ajmo do Tetova, namarno kažem Tetova. Imam tamo, mogu da napravim business info, je velika reč na početku. Ja imam troje ljudi gde možemo da prezentiram. U tom slučaju je moj Peugeot šta? Aktiva. A ako idem u kafanu, moj Peugeot je šta? Pasiva. To je isti Peugeot. Nauka to ne priznaje. Ekonomska nauka. Nauka o finansijskom menadžmentu, teorije, kaže ne, ne, Peugeot, Peugeot je tebi uvek aktiv. To je glupost. Da li je to namerno ili ne, nisam teoretičar zagovora, pojma nema. Ali je pogrešno. I ako je pogrešno, ne zanima. Dok sam ja, do moje 40. godine, ja sam slušao nauku. Ja sam bio ovakav. I stalno smo, Julija i ja, imali probleme sa novcem. Stalno. Od kad sam ušao u Lajkonet, slušajte me sad pažno, ja još uvek nisam to znao. Ali šta Lajkonet radi, nezavisno da li si ekspert o financijama ili ne? Lajkonet te unosi u ovaj kvadrant automatski. Kako? Slušajte me i pišite. Nebitno koliki su prihodi. Uopšte nije bitno koliko su. Ako deo vaših prihoda vi odvojite, pošto svakako trošite, svako trošite, deo planiranog troška, koji je još uvijek prihod, ako ga odvojimo u šta? U? Ama šta, konkretno, majka, šta je? U shopping poene, to sam htio da ću. Automatski nam pretvara shopping poen i daje šta? MSP. Šta mi drugo daje? Power key. Šta mi drugo daje? Kod za firmu, bravo. Šta nam drugo daje? Duplo više novca. Znači, to je prihod. Jer šta ovi rade? Ovo je aktiva. Ja od sada uvek 1% zarađujem od svaku firmu koju sam ja dao kod. Čak i kad spavam. Power key. Zarađujem. Kad ljudi gledaju televiziju. Akcije. Dobijem dividende. A pol akcije su moje, pol akcije su na moje ljude, a njihove pol akcije su u cloudu, da meni daju još i karijerne modove, kad oni zarađaju. Jesam li ja novac koji svakako trošim? Zato što sam ga preusmjerio u aktivu, čak i kad ne razumem. Prvo sam povećao zaradu za plus puta 2, jel da, 50 eura, 100 eura, a možda i puta 3, možda i puta 10.
I sada, ne razumijući ovo, čak i kad ga ne razumijem, ja sam postao financijski inteligentan. Zato što sad, sav novac koji stavim u LikeLab, ne samo što se ne zbogujem sa tim novcem, nego mi taj novac meni većito, ponavljam, većito, ne doživotno, većito stvara novu zaradu. Dalje ovo kapirate. I sad pazite, ja sam imao prijatelje koji su bili puno bogatiji od mene. Puno bogatiji. Imali su ogromne prihode sa moje perspektive. Ali pošto nisu ulagali u aktivu, nego pretežno u pasivu, nebitno koliko su zarađivali, oni su na putu ka siromaštvu. A možda sam ja bio ovaj, ovdje. Ali ako sam deo mrvice mog novca, 50 eura mjesečno, stavljao ovdje i sad pazite. I šta u parku među vremenom sam radio? Gradio mrežu. Kupovno znači. Aktiva broj 2 na planeti. Znači najjača aktiva je znanje koje se ceni na tržištu. Aktiva broj 2 na planeti koji vam najviše donosi novac je mreža. I šta se za ovih 12 godina dogodilo sa mnom? Stalno sam u mjesečnu naručbu. Povremeno kad imam viška novca, pravim jednokratne naručbe. Da bi se što više oplodavao jednokratne naručbe, da bude sad imam puta 10. I sagradio sam mrežu od 350.000 i nešto već. Sad se više sama gradim. I sad pazite šta kaže Warren Buffett, točno na engleski, pošto lijepo zvuči i prevečno. Your net worth is equal to your network. Vaša neto vrednost je jednaka vašoj mreži. Koliko vam je mreža, toliko vredni. I sad, ako ukomponiramo znanje koje vredi na tržištu, ekonomsko i financijsko znanje koje vredi na tržištu, i mreža, vi ste pasiv progresiv. Novac radi za vas. Aktiva vam donosi zaradu. E tek tada možete da se opuštite pa da trošite. Ali sad znate da možete dovoljno da trošite zato što uvijek više zarađujete. E tad ste bogati. Niste bogati kad zarađujete puno. Bogati ste kad zarađujete dok spavate. A ako ne nađete način da zarađujete dok spavate, vi ćete morati da radite dok ne umrete. Jel jednostavno? Jel rocket science? Nije. Samo treba se čovjek skoncentriše i da prati onaj koji već zarađuje, onoga koji već zarađuje do spavanja. To se zove modeling of excellence. Ja nisam razumeo ovo. I do tada sam se ja modelirao od mojih profesora. Ali nažalost, oni nisu smeli da stanu, da zašto imaju šta? Vlaži. Jedan od mog profesora, ja sam pokušao da pobacim u LikeLab, znate koji je bio njegov odgovor? Zorane, ali ja nisam po takve stvari, ja nisam po profitu. Meni je eksplodirala glava. A on je mene 4 godine educirao na ekonomskom fakultetu. On educira hiljade i hiljade i hiljade ljudi svakodnevno na ekonomskom fakultetu. A oni očekuju od njega da ih on nauči kako da zarađuje, kako da stvari profit. On kaže, ja nisam po profitu. I pazi, on je iskren, mi smo u zabludi. Mi očekujemo nešto od čovjeka koji nema u sebi. Ne možeš da daš nešto što nemaš. Nemoguće. On radi za platu.
Sve što može da nauči je kako da ja radim za glavu. Aktivan, linear prihod. A ovo je pasivan, progresivan prihod. Da li vidite razlog? Zašto sam zaljubljen u lajkove? Zato što i kad ne razumeš ništa, automatski te sistem pravi da ti se aktiva povećava. Ove obuke vam povećavaju glavnu aktivu i plus dobijete znanje kako da izgradite mrežu. Praktički ovo je građevinski fakultet. Učimo vas kako da gradite mrežu. To je građevina, to je, da razumete. I ako naučite, onda vi imate dve aktive koje rade za vas. I koja je treća aktiva? Višak novca postaje toliko veći u odnosu na troškove, što sad vi reinvestirate taj novac u nove aktive i to vam nosi novu zaradu. Julija i ja smo jedva isplatili taj stan gdje živimo, a sada svake godine kupujemo novu nekretninu. I ta nekretnina šta radi? Donosi novi novac, zašto ti ne možeš da živiš u sve te nekretnine. Pa ih izdeš, a u međuvremenu i sama vrednost nekretnine raste. Znači, em ti nosi priliv, em ti sama vrednost nekretnine. Kupili smo stanove koji su koštali 1200 eura, danas koštaju 1800. Pričamo za 3 godine. 3 godine. Pa kad smo kupili jedan stan u Ohridu, svi su nam rekli, vi ste ludi koliko novca dajete po kvadratu za taj stan. Ja im kažem samo, sad čekajte 3 godine. I vidjet će. Evo sad vam ovdje kada, dobro sad da ne uzemo to sa druge, ali već kad imaš tu praksu, onda se ti automatski kako povraća, evo, real estate, nekretnine, stocks, akcije, bonds, vrznice, kako se zove. I tako, znači, intellectual property, evo ga. Znači, kako vam ovo raste, ovo vam nosi prihod. I vi ste automatski osuđeni na bogatstvo. I ne možete, i da se trudite, to više ne možete spriječiti. Zato možemo gledati. I sad šta treba? Ako želite da brzo od ovdje doći do ovdje, šta treba? Treba da intenzivirate. Treba da napravite flow, protok. Zato što je mreža, naravno mreža koja se sama duplicira, vidjeli ste, 200 ljudi za 2 dana. Vaš najveći aset. I šta se događa? Kad jedan put vi primjenite znanje na tržište, koji vam gradi mrežu, od ostatka vašeg života, vi ćete danas biti najsiromašniji. I to ne možete da sprečite. Istina. Da li vredi ovo znanje? Da li je jednostavno? Da li treba da si ekspert u financijama? Da li treba da si, ne znam kakav, poznavalac? Ili sam pomenuo stopu rentabilnosti? Jer sam pomenuo neto sadašnje vrednosti, jer sam vas pitao koja je formula neto sadašnje vrednosti, ako je kamatna stopa 3%, a ako je renta stopa 16%, ajde neka formulu. Oni namjerno zvuče abstraktno da bi zadovoljili evo kako su oni pametni, a kako smo mi glupi, ne možemo da razumemo koliko oni to znaju. Ali da li znate kako treba da vidimo da li oni znaju ili ne? A zapravo, što manje znaš, ali pratiš relevantne, to su uspešni. Zašto? Zašto tada te ne blokira ego. Ko je ovo razumio? I da li vam sad jasno šta treba raditi? Da li shvatite koliko je glupo pitanje, a jel moram ja ovo da radim svaki mjesec? Čovječe, ne moraš uopšte da radim. Dobar si. Ovo je ovo što to ne radi. Ali mi treba njima da objasnimo. A onda oni sami nek donese odluku šta treba da radi. To su njihovi. To je vaš život. Zato vam kažem sad. Nakon ovo.
uopšte me ne zanima da li će mi ovo primenjivati. Ja to govorim, dobro je za vas, a ako vama pomognem, vi postajete moja aktiva, pa imam interes da postavite još ja, ali da li ćete vi baš? Meni je sve jedno, imam još 350.200. Koji svaki dan raste, smešta je, svaki dan raste po 100 novih. Meni je sve jedno, ko će taj da bude, ali sam napravio flow. Flow koji dolaze ovdje. I zato sam ja tu i ja sebi plaćam ovdje hranu, i ja sebi plaćam gorivo, profesor je bi ovo naplatili. Zašto bi naplatili? Zato što me stvaraju aktivu. Mm. Radne za platu.